Jovana, šta je to tam? Govno jedno odvratno, kurvarsko, mrš, đubre jedno, što je ovo? Što je ovo? To je tvoje. Moje, je li ovo? I to je tvoje. Je li ovo moje? I to je tvoje. Je li đubre jedno, odvratno? Jebao sam ti majku to ti. Jebao ti majku ću da ti jebem. Sad se više. Stani, ba ti još krenemo preda mnom šćer Blaža Mijuškovića. Evo ću preda mnom. Dođi vamo. Ajde gore, đubre! Dok se ja liječim u Pragu, ti se kurvaš u moju kuću, u moj bazen, u moj krevet, đubre jedno! Ucaram se po klinikama, odrećem se svega, da tvoju džecu radim! Govno jedno, govnasto! Se nijesi jebala udaren dvora, vidi nešto. A sad će tati da zovem i sve ću da mu kažem, sve ću mu reći! E pa reci mu da te malo tuka, govno jedno razmaženo.